I tu ga čak razumem kao političar. Kao američki predsednici. Prvi mandat je za drugi mandat. A drugi mandat je za istoriju. E sad bi trebao da se ponaša drugi mandat za istoriju. Treba da potpiše sporazum i da ide. Ali on će biti onda istorijska greška. Zašto? Pa po tumačenju Srba. Nema veze. Istorijska greška. To nema veze. Teške stvari se rade u drugom mandatu. On rade ispravnu stvar. Lider nije zato što ide iza ovaca, nego zato što vodi ovce za sobom. Čobanin ne ide iza. Čobanin usmerava ovce kuda idu. On je lider. On je izabran da bude lider. On mora da donosi odluke. On ne može da čita istraživanje javnog mijenja pa da donosi odluke. To je besmisleno. Njega niko ne može da spasi. Ajmo na ove političke stvari. Pa to sam, zato sam i rekao luz-luz. Imate stado, imate čobanina, a čobanin ima svoje kerove. Laju li ti kerovi na stado, laju li ti kerovi na vas? Svakog dana. Zašto? Pa zato što... Zašto ako mu vi olakšavate taj put u istoriju? Zašto kerove pušta na vas? Pa zato što kerovi ne žele, sad tu nije on u pitanju, nego kerovi ne žele da... ostanu bez privilegija. A odlaskom Vučića sa vlasti oni ostaju bez svega i plus imaju opasnost. Jer znate, svi oni znaju da... Vidite, tako je to u politici. Neko ko je... Da li je Boris Tadić za sve greške koje je napravio platio cenu? Jeste samo političku, ali neko drugu nije. Ali on je pripremao... Ajde sad, kad ste, izvinjavam se što vas prekidam, ali mislim da vodimo dinamični dijalog. Boris Tadić... Ako mu je nešto za priznati, to je da je promenio DNK SPS-a, pretvorio ih je, pa izglasao je proevropsku vladu 2008. godine, slomio je radikale i napravio SNS takođe kao proevropsku stranku. Dakle, promenio je sve... Ali krajnji rezultat je potpuno drugačiji. U redu, oteo mu se eksperiment. Zašto Aleksandar Vučić, ako podsvesno ili svesno zna da mu ovo istorijski put koje mu vi vodite, zašto vam ne otvori put? Zato što... I podeli odgovornost i olakša sebi teret. Vuk dlaku menja, ali ćud ne. Ja sam pogrešio. Ja sam pogrešno procenio. Ne greši samo Vučić. A sami ste rekli i Boris Tadić je pogrešio. Vi kažete da je pacifikovao SPS. Kako? Pogledajte izjave vezane i za ovaj rat i za sve ostalo. Pogledajte ponašanje u kampanji, pa Vučić je od njih pošizeo u kampanji. Jel se sećate? Kad je sedao pored kad su ovi Rusov... Pa zato je na konferenciji za štampu je rekao neodgovorne izjave nekih političkih partija tokom kampanje. Pa je otišao u Njujorka, ovi pravili svašta... Ali ja mislim da SPS u takvoj poziciji da oni pričaju ono što im gazda kaže. Tako su pričali i kad im je Koštunica bio, i kad je Tadić bio, i kad je Vučić bio. Da, ali... Samo interesuju poziciji i privilegije. Ali imaju oni... Dosta istruja unutar partije, koje Dačić još uvek uspeva. Evo, zašto kerovi viču na vas? Zašto vam ne otvori prosto? Zato što kerovi znaju da će, kada padne SNS, oni biti u problemu. Neće biti Vučić u problemu. Oni će biti u problemu. Jer pogledajte šta se radi. Korupcija je na svakom koraku. Na lokalu to ljudi znaju. Korupcija je užasna, nikad nije bila veća. Ja sam govorio da je Demokratska stranka korumpirana i jeste bila korumpirana. To nije ništa šta je ovo danas. Znači, to nije ništa šta je ovo danas. Na svakom koraku. I oni ostaju bez toga. I možda će biti i procesuirani u novom sistemu. Oni se nadaju da ne, a ja se nadam da da. Jer šta je problem sporazuma koji potpiše Vučić i dana posle? Znači, njega će, kao i Miloševića, hvaliti na zapadu. Reći će faktor... nezaobilazni faktor stabilnosti i mira. Hvalit će i Kurti ako on potpiše sporazum, ako on bude taj sa prištinske strane. Možda im daju i Nobelovu nagradu. Ko zna? Možda im daju i Nobelovu nagradu. Ali, kada dobije Nobelovu nagradu i dođe kući, sutradan je novi dan. Uvek je novi dan. Ono iza ostaje. Šta ga čeka? Evropska unija otvara pregovore, ili tako? Jer smo uradili to što je trebalo. Prvo pitanje je sankcije Rusije. Šta će s tim? Kada Kosovo može da uvode sankcije. Znači, uvode sankcije Rusiji. Da bi krenulo ostalo. Izvini, pa zar mi treba da izgubimo projekat od 2,5 milijarde evra, od kojih je skoro milijardu poklon i milijardu najpovoljniji mogući kredit u svetu od Evropske banke za obnovu i razvoj, da napravimo brzu prugu od Beograda do makedonske granice.
pa ćemo to izgubiti. Pa naravno da ne smemo to da dozvolimo. Naravno da on ne sme sebi to da dozvoli. Još, ko si ti bre da dozvoliš da to sprečiš da Srbija ima? Kako god da se zoveš i prezivaš, kako god glasova da dobiješ. Ali onda kreće još gore za njega. Vladavina prava, medijske slobode, otvaranje, zatvaranje, poglavlja, ekologija, sve ostalo. Nema tu Aleksandra Vučića. Aleksandra Vučića, bez korupcije, kriminalnih struktura koje stoje iza, koje vidimo svakog dana, bez zatvorenih medija, nema. Ne može da ima taj rejting, ne može da ima toliko iza sebe. On je politički gotov. I on gubi, prvim narednim izborima, gubi većinu u Skupštini. Aleksandar Vučić može da bude predsednik Srbije do 2027. Ali tako? Tako. Ali kad on izgubi vladu, on postaje, što je bio i Milan Milutinović za vreme Đinđića. Šta, ništa, potpisuje zakone i to je to. Ako ga ne potpiše, posle vraća se zakon u Skupštinu, Skupština ga ponovo izglasa i odmah je važić. Poslednje dve godine bio Milo. Tako je. Da li će, tako je. Da li će Aleksandar Vučić da potpiše ili neće da potpiše zakon o istopolnim brakovima? Koga briga? On ga ne potpiše danas, Skupština ga sutra usvoji i on je važić. Više ne je potreban njegov potpis. Okay, to je jedna stvar koja ga... A s druge strane, ga napadaju za izdaju Rusiji, pro-Rusiji, jer Rusi gube poziciju ovde. Ono što ste pitali, sad kreće ona druga vrsta borbe za ruski uticaj i oni se bore, ali protiv koga? Više im nije Šormaz problem. Postaje im problem Aleksandar Vučić. Tako da on, posle sporazuma, ne može da se... On, zato ja mislim da on treba da potpiše sporazum i odmah da kaže, ljudi, ja sam ovo uradio, dalje druge generacije neka radi i da ode. Jer ne bi preživljavao sve ovo što će da preživljavao. Svoj zadatak sam završio, tako sam je, više nema. Tako je, obavio sam svoj zadatak, sad idem kući, a vi dalje vodite Srbiju, imate sve uslove, imate mir na Balkanu, imate dobru ekonomsku situaciju, solidnu da možemo da nastavimo, imate Evropsku uniju, imate Sjedinjene Američke Države, ja kažem, daj Bože, imate NATO, mirni ste, sigurni, razvijajte se. Ja odu. Stavimo ali ovde. Plašim se da on to neće uraditi. Da.